Sabato. Haide, du! A, du, si! Ovi ovde su jaki, dobri. Sam da zone belog da mu se sviđa. Možemo li polako, samo malo, publika gore! Sve će to na dupe sada, da skrka se, ja se nadam. Ajde sad! Lep! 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 Bravo, nema nije! Bravo, nema nije! Ne znam, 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 ne